ekipa red. Divi sati da kidaju kovine ka stik. Nema fancy priče, samo drill. Trenin zi se piče, nema chill. Ne stajnje, prestaj, igraj, samo kidaj i šibaj. Svi star! Igra je bitna, malo keš, malo cice, kucanje, tica, pow! Vodi gore, poldiram ti se odmah smore. Čoveče provali sve iskusne fore. Likovi su dole ili znaju da se bore. Napade zavade i daj još. Driblaj skidaj, daj još. Ekipa sa tribina viče, daj još. Daj sve još, daj sve, daj još. Treba neko da ti govori, ne vrediš, sedi, ne valja, beži. Ili treba samo da se malo središ, trudi se i pobedi. Igra krvi zove lije, neka fair, a neka nije. Samo trener malo sumnjivje, jer je neka dreza, neka pije. Dole na terenu je priča za likove što im je trip. Slično za likove što im je plan. Pitan da igra se igra i zaradi kinta. Sipa čale, dodaj dalje. Probi se i zakon zadnje. Da budu razvaljeni svi kokante. Zbog lekcija za zabušanke. Daj, daj, proš, najjači smo. Sir. Mi smo od 15. godine zajedno, ja tebe stvarno ne razumem. Pa, to mi je problem, Rade. Kušimo se već godinama. Ma, nemoj. A kada si ti to toliko genijalno shvatila, molim? Poslednjih par meseci. Par meseci? I tek mi sad kažeš. Zašto te guši, molim te? Ne znam, Rade. Zasitila sam se. Pa ti čuješ sebe šta ti pričaš, ej. Da ti kapiraš da nekad to što ti pričaš može mene da povredi. Znam, Rade, ali šta da radim? Budeš iskren. Da mi kažeš, dopada mi se neko drugi i tako nešto, ne gušiš me ili ne znam šta, zasitila sam se. Tako mi izgleda kao da sam debil i kao da si me sve vrijeme gledala kao debil. Znaš, Rade, da tako ne mislim. Kako znam da tako ne misliš kad si malo pre rekla nešto drugo? Jesi rekla malo pre nešto drugo? Hajde reci, jesi rekla? Šta, sad ćemo šodi da se raspravimo, da? Nije to raspravljanje nego kad nešto kažeš ima da staneš iza svojih reči, razumeš? Onda me lepo, reko, čovjek pogleda u oči i reci mi, Rade, ti si debil. Hoće ti tako biti lakše, a? Da. E pa dobro. Rade, ti si debil. Ja ne znam većeg debila od tebe. Jedi govno. Eto, vidiš u stvari koji si ti, klinac. Čim nemaš argumenta, odmah kreneš da se vrećeš. Hoćeš argument? Nemoj slučajno da si me pozvala. Neću, ne boj se. Čemu se radi? O čemu se radi? Izbacili ste ga iz igre pre kraja prvog poluvremena. E, a dogovor je bio jasan. Voja igra stalno, ja vam dajem prostorije i salu. I šta je tu nejasno? Dobro, da vam kažem, Voja je najveći radnik u ekipi. Zaista je vrlo vredan dečko. A ima na koga da bude vredan? I ja sam vredan. On će od mene da sve preuzme ovo jednog dana. Dobro, ali je i dalje najgori u ekipi, znate. Mora još puno da radi. Ja sam morao da ga izvedem iz igre jer bismo izgubili utakmicu. Šta je, hoćeš da kažeš da je moj sin kriv što ti mu ne ide, jel? Pa, ne uvek, ali dobro, poboljšat će se. Pa koga vi zavaravate, rej? Pa valjda ja svog sina poznajem najbolje. Nema od njega vajde. Nikad on neće postati igrač, nema šanse, ali to mene uopšte ne zanima. Ja hoću da on stalno igra, je li vam to jasno? Da vam kažem, mesto za Voju u timu postoji, ali mora još puno da radi. Samo neka on igra što više, dok sam ne shvati da mu je bolje kod mene u firmi. Kako možete? Pa to nije pošteno ni prema Voji, ni prema klubu. Nije pošteno? Ne. Jel? Nije pošteno. Jel pošteno od mene da vam ustupam onakav prostor? To je pošteno. Pa, mislim, dogovorit ćemo se, dogovorit ćemo se. Se dogovorimo? Šta da se dogovorimo, Dule? E, pa mi smo se dogovorili. Voja igra svaku utakmicu celu, ja poštujem svoj deo dogovora. Voja ne igra celu utakmicu, ja se onda dobro zamislim, a onda se vi posle pitajte gde ćete i šta ćete. Pa, budite uvereni da će biti sve kako treba. A ti, treneru, nema da se praviš mnogo pametno, nego konačno shvati ko je ovde gazda. Razumeš? Razumem, razumem. Sve razumem.
Ma, sredit ćemo mi to. Bolje bi ti bilo. Ajmo, Viktore, prvi! Stari, ne, pusti relju, pusti relju. Gledaj uči. Bravo, bravo, odlično. Ajmo, Viktore. Može bolje, Viktore. Može to mnogo bolje. Tišina! Hajde, boje. Što ti nisi prvi došao danas? Što je obavezno bilo nešto? Pa nije obavezno, ali uvek dođeš prvi, ne znam šta je. Ma nije mi se dolazio. Ajde, ostane posle treninga, popričamo malo. A mora to? Mora, ajde. Dobro, ajde. Dobro, bit ćemo, ajde, daći što mi ajde. Bolje. Ajmo dalje. Ajmo oklopne jedinice, idemo, ajmo. Ajde, tank. Tako je. Dalje. Sutra je Boki rođen. Bliže, čovek. Da, pa. Šta pa? Šta da joj kupim? Ne mi ište da joj kupiš. Kupuješ poklon, brate, tetošiš je, tu držiš je ko malo vode na dlanu, a ona... Iđi bliže, čovjek. Nožu leđe. Daj, bre, me zajebaj me, ozbiljno te pitam, bre, imaš stalnu vezu, znaš šta žene vole. Ja znam šta žene vole, ja nemam pojma šta žene vole. Veze s mozgom nemam. Za njih ti treba enciklopedija, brate, i kad nju temeljno proučiš, e onda ti treba još 7 savjetnika. I ni onda ne možeš da budeš ubeđen da je sve okej. Pa histerišeš, bre, nisam te pitao da izađemo. Bez priče! Ajmo, ruke! Ajmo, kraj, dobro je! Ajde za kraj! Jer jako! Jako! Tuš! Vojo! Šta je s tobom, Vojo? Shvatio sam da je sve ovo uzrok. Lepo kaže Ćale da nisam za basket. Otkud on zna? Kakve on ima veze s basketom? Dobro, on u stvari priča šta bi on hteo da bude sa mnom, ali u jednoj stvari je u pravu, nemam talenta i šta sada radim? Od tebe ovo da slušam. Pa ti si bre najvredniji ovde, najsrčaniji si. Ne vredi kad sam se izduvao i kraj, šta da radim? Ma daj čoveče, pa ni Dražen Petrović nije bio talentovan, pa je postao najbolji igrač na svetu. Ništa ti ne vredi talenat ako si lenj, ako si malodušan, ko što si ti sad. Žare, što me porediš sa Draženom, pa znaš gde je ona, gde sam ja. Dobro. Zbog koga ti treniraš košarku? Zbog Ćaleta? Najjače je da zbog Ćaleta treniram. Pa dobro, zašto je? Zbog sebe? Valjda zbog... Pa da, zbog sebe. Žare, ja volim tu košarku bre više od svega na svetu, mi veruješ? Pa to, ta volja, taj rad, to će te dovesti da budeš vrh. Razumeš? Idi sad, tuširaj se i nemoj više, nikada sam te video takvog, nikad više u životu, jesi čuo? Ti jasno? Ajde, nemoj me gledaš, ajde na kupanje. Beši, ajde. Nikad više. Ovo nije faul. Pa čuvaj čoveka, Viktore, vidiš da ti prolazim, ne možeš tako. Jeli, kako se vama sviđa ova Nataša, dečko? Šta ima da komentarišem vašu buduću ribu? Ma daj, ne lupaj, bre, pitam. Vama, ma, vidi. Vama klincima, bre, kako se sviđa, ili ima ona nešto ovako, ima, vidite vi nešto na njoj? Vidimo svašta na njoj. Vidi ga, ovo. A ima dobre noge. Samo znaš šta? Zabranit ću je da dolazi. Ne može više, to mnogo vas dekoncentriša. Da. Šta ćete vi onda? E, ne lupetaj gluposti, bre, lepo te pitam. E, tu ste. O, dobar dan.
Mogu ja da odigram jednu sa podstanarom, a? Evo, bako. Gospođo, pa rekao sam vam Žare, to podstanar mi je malo... Nemoj da menjaš sada temu. Bojiš se da ćeš da izgubiš. I nisam ja gospođa, nego gospođica. Dobro. A ko vam je ta Nataša? Dajte da je vidim. Pa daj, evo, ko mama, odvali ga! Iši mi neki trener. Čeče, pa šta radi? Ma, nemamo ga vera. Može revaš, gospođo? Gospođice! Dobro, gospođice. Može li u pare? Dobro, u pare. Hoćete vi da dođete nama jednom na utakmicu? Ako se nađe neki gospodin za mene tamo. Naći ćemo nekog. Ajde, džuskajte, vi moram ja da palim, idem svim zboku. Ajde. Pa kako ne... Jo. A dva zajedno, a? Da. Ha? Pa da pa ne! Preko sutra nam je Bruka važna tekma. Pa to je kada i? Kada i šta? Ma ništa. Da dolaziš? Naravno. Moramo da krenemo, mama nas čeka, ljuti će se, znaš. I reći će da si neodgovoran. Kako ti znaš te teške reči, bre? I rekla je da si infantilan. To je rekla? Ajmo sad kod nje, sad će ona da vidi ko je infantilan. Ajmo sad, sad ćemo da vidi. Ćao. Zdravo, Žarko. Zdravo. Evo, izvoli. O, pa šta je to? Neće valjda kiša. Šta si to rešio da se uozbiljiš? Ne, rešio sam da me ne smatraš infantilnim. Jao, izdajniče, mali. Pa kako meni nikad ne kažeš kad me ogovara? A? Tata te nikad ne ogovara. Si čula? Tako je, majstore. Kako je ljubavi? Ljubim vas, moram da žurim. Ćao! Ćao! Ćao!